Mi si je igolana, bože. Jabala, Minke, maži, bro. U, Minke, bravo, bravo. Loša im je ova, majke, ne. Ona je malim Radovićem, što kaže doktor Alfanagić, mnogo bolje radio. Pa znaš kojim je bila najbolje bio danas u emisiji? Ma ona krava im je. Krava im je najbolja. Što rekao doktor Alfanagić, počeo su muda za bubljake prodavati. Arpa je meni bog, ali Rijup je majki moje mili, on se tebe treba zvati. Bog bi Rijup da je bio, ba je. Što kaže, doktor Rasnak će vam njima došao kušaka na oko. Šaka na oko, jel? Kako kušaka? Crno-bijela tenjka, ovo je bolje crno-bijela tenjka. Kuša bi bolje išao, jel? Valja im samo jedna jedina stvar, kratko traje. Ne mogu više majke za ti javne. Ne mogu više. Mi ste ti od njih, ba. Ne mogu više. Da znaš, ba, možda im sljedeća bude bolja, jebi ih. Pa gora ne može ni biti, ba. Čest je, dobro ti. Mislije, prdi Mahone, gdje ste, vola? Gdje ste ti, šta se naspo? Vidim njega. Rufe, hajde, vola, počela emisija davno. Joj, odo ja, ljubi, jasno. Odo majke. Minka, stani, vola. A ne, a šta će, vola? Minka, ne prebaci na drugi, sjedi ti. Nemoj, majke, Rufe, nemoj, sada se verem gore po krvu, bogat. Ma jaba, hajde, da ne ide, žena, žena, odo ja, ljubi. Šaha ćemo, partiju, partiju, šaha. Ja, ajmo, šaha, donet šaha. Ima šaha. Gdje je šaha? Dala ja. Kome je dala? Dala miri sa bajeti, oni igraju. Odo ja, majke mi reu. Neka, ba, odo. Sjedi. Ej, neka, ej, domina ćemo, pa, ajde, donesi do mene, ajde. Udjela djeca do mene. Udjeli umjesnu zajednicu, odiš i igra. Znaš šta bi doktor Arslan će rekao? Šta, joj, on je bog, šta bi rekao? Arsle je meni. Arsle je bog, šta bi rekao? On bi rekao ti, joj. Šta? Mi smo bila prinđeni da ovo gledamo, E, Bolan, ovo ti izmeš vidi, hoće da vam podijeli Sarajevo ovih loša. Ma, ajde, Bolan, to ti je poruka, nije to za pravi. Kakava poruka, nemoj niti strat, lako da skažem. Kakva poruka je dijel Sarajevo. Ma šta, pa vidiš kako smo se počeli dijel, da kreći imao je vaku popola ičbe. Da mogla te pričat, dobro ljudi kažu. Da ste doktor Rastnak se rekao, šta je ovo? Šta bi rekao, Arda? Ovo ti je, on bi rekao, ovo je uvala. Uvala je, kakva, ba, uvala? Uvala borova, ba.